Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, ćao deco. Da vidimo šta zlatna kokica danas daje. Nešto se zaglavilo. Šta li ima unutra? Žuta i plava boja. Da vidimo na sličici šta kaže. Kao neki listići, lokvanji. Samo da ga sastavim. Baš lako ide. Dva slatka lokvančića. Mnogo lepo. Danas ste dobili 2 lokvanja. Šta li ćete sutra dobiti? Hej, zdravo klinci. Kinder. Volim da ljuštim ova jajca. Da, kako se drobi čokolada. Njam. Wow, izgleda neki autić dobar. Da, kako se dobro sastavlja, vidi. Kao Transformers, pa da. Ovaj žuti deo stavim gore. Trkački auto, čoveče. Prepoznajem ga. Mnogo je dobar. Vidi ovaj deo kako je lep. Samo da vidim gde ide. Možda unutra? Da. Fenomenalno. Ojačanje za unutra. Može da poleti. Danas ste dobili leteći trkački automobil. Šta li ćete sutra dobiti? Dobar dan, dečice. Da vidimo sa čim će nas iznenaditi zlatna koka danas. To zlatno jajce. Tako je dobro. Ima svega. Da vidimo. Izgleda neki. Dobre, otvori se. Izgleda da je pingvin neki lepi. Oni žive na severnom polu i tamo se svi igraju. Blago njima. Mada tamo je hladno. Ali mogu da se grudvaju po ceo dan. Samo da sastavim ovo. Da, ovo izgleda podloga. Podloga za skijanje po ledu i snegu. Kako je strava. Wow. Kako lep pingvin. Danas ste dobili prelepog pingvina. Šta li ćete sutra dobiti? Ćao mala deco, da vidimo šta se to krije unutra danas.
Ja obožavam ove sličice, da otvorim prvo njih uvek. Strašan auto zeleni. Kako je dobar. Jo, vidi ove ostale. Jo. Ma, kako je dobar. Wow, ovo je sigurno najbrži auto od svih autića. Jo, može i da poleti, može svašta. Kako je dobar, ima strašnu kabinu. Danas ste dobili zeleni autić. Šta li će Koka sutra doneti? Zdravo, zdravo klinci. Joj, da vidimo šta ima unutra. No, šta je to, neke zvezdice? Ne vidim dobro. Izgleda da je kao neka elisa od helikoptera. Jo, šta li je to? Da vidim kako se to sastavlja. Da. Ovo ovdje. Na drugu stranu ipak. Jao, sve mi ispade. Iznervirao sam se sada. Tako, sad ću ponovo. Ovo je možda i čigra. Da. Može 100% se zavrti. Gde mi je četvrti deo? Jo bre. Ja sve sam pogrešno namestio. Ja, moram iz početka. Da. Evo ovdje ide 3 dela. Da. Sad sam shvatio. Kako je dobro. Okreće se, juhu. To treba na nekoj mekoj podlozi. Danas ste dobili čigru. Šta li će Koka sutra doneti? Dobar dan, dečurlio. Da vidimo šta Koka daje. Jo, ja sam već ovo otvorio. Čokolada je najbolja na svetu ova. Jo, bela unutra, crno spolja. Što se zaglavilo ovo jajce? Jo, šta je to? Nešto ubijeno? Jo, ću da vidim šta je to. Jo, kako je smešan. Pa kakav je ovo? Kakav je ovo, bre, stvor? Super! Jo, kako je ludo! Samo ovo treba da stavim u ovu rupicu. Jo, strava! Jo! Marsovac, to je neki marsovac na federu, čoveče! Poink, poink, poink! Kako je smešan, vidim u zube! Vidim u oči! Mnogo je smešan, stvarno. Danas ste dobili Marsovca na federu. Šta li ćete sutra otvoriti? O, dobar dan, maleni moji. Da vidimo šta nam je pripremila zlatna kokoška danas. Joj, kako volim ovo. Ima svašta. Da vidimo. O, još jedan iz družine pingvina. Srećnih pingvina koji igraju na severnom polu. Kakva luda družina. Ma strava. Sad treba da ga sastavim. Da, evo je njihova daska za igranje po snegu. Yeah!
proslavim ovaj deo. Ma daj! Jo, kako je sladak, mali debeli igrač. Ovaj, dobro, nije baš debel, malo je punačak samo. Presladak je. Danas ste dobili punačkog pingvina igrača. Šta li ćete sutra otvoriti? O, pozdrav, pozdrav, mala deco. Da vidimo šta ima to unutra. Šta je ovo, ne mogu da vidim dobro. Pogledat ću sličicu. Jao, šta je ovo? Mnogo nešto čudno. Da li je ptica? Šta li je? Mala ptica možda? Joj, nešto nosi u ruci. Jao, kako je slatka. Jao, ima lupu svoju, kako je super. O, pogledajte samo te oči, kako su se uvećale. Vala je smešno skroz. I zamutilo mi se pred očima od ove lupe. Ne valja puno gledati. Jo, kako je slatko. Danas ste dobili sovicu sa lupom. Šta li ćete sutra dobiti? Dobar dan, maleni moji. Da vidimo šta zlatna koka danas daje. Jo. Hoho. Odmah sam prepoznao, to je kralj džungle. I njegovi drugari. Kako je dobar, odmah sam dobio kralja džungle. Kako je strava. Pogledaj mu samo tu crvenu grivu. On se smeje, mora da je zadovoljan. Danas ste dobili kralja džungle lava. Šta li ćete sutra otvoriti? Ćao deco, dobrodošli u naš Kinder svet. Čokolada, njam njam, kako je pukla. Jao. Šta li se krije unutra? Jo, kakve sličice, obožavam da ih otvorim. Jo, šta je ovo? Jo, nešto čudno. Ne znam ni sam šta je ovo. Da, to se tu sastavlja. Jo, ovo izgleda kao neki oklop, nešto. Jo, kako je ludo. Op, otvara se, zatvara se. Čekaj, da li ima još neki delić tu? Pitam. Imam nalepnice, jao, mogu da biram kakvu ću facu da mu napravim. Jo, kako je super. Evo, uzet ću ovu. Da. Ja, super. Haha, vidim usta. Danas ste dobili čudnog monstruma. Šta li ćete sutra otvoriti?